porodica Manojlović iz Šida. I u njoj Šaljivđija Vlajko, ima mačora od pola metra, učiteljica Sanja, poznatija kao Marilyn Monroe, i Željana koja kreće stopama mama Merlinke u šidskom pozorištu. Porodica Varac iz Sivca, ispred svog Fortuna dvorca. Mali Sava je šmeker svetskog glasa. Mama Sanja nije Merlinka, ali je divnog stasa. Dada i Gorčilo ima buldoga francuskog. I tu je i čerka Aleksandra, jako fina devojčica. Ding dong! Obaveštenje. Radi lakšeg praćenja ove epizode, Sanju iz Šida zvaćemo Sanja Monro, a Sanju iz Sivca Sanja Sanja. Jasno? Prošlogodišnja najučiteljica započinje svoj dan laganica, jer je danas druga smenica. Moj radni dan počinje u 7:30. Vlajko već na posao hita, dok Sanja ima vremena nešto i da pročita. Vlajko ode na posao, znači popijem kafu. Što se tiče Sanje, ona je dosta komunikativna, druželjubiva, brzo uspostavi kontakt sa ljudima, voli društvo, voli zabave, voli da izlazi, normalno voli dosta i da spava i da odmara, ali u suštini sve to nadoknadi sa tom svojom brzinom, spretnošću i normalno nije ni čudo, nakon malena mora biti i okretna, a još vežba i jogu. Interesantan je podatak da je Sanja prošle godine proglašena od strane đaka za najbolju učiteljicu u Šidu. Sine, probudi se. Mama ide u prodavnicu. A ti se polako probudi, jel važi? Moja mama kao roditelj je stroga, je dosta je stroga, ali ja znam nekada ubedim pa onda ne bude tako stroga. Jako se boji se i to kad izlazim i boji se toga svega što se danas dešava, pa onda stroža malo, ali zna i da popusti. Idem u dnevnu nabavku, pristavljam ručak. Kod moje mame mi se ne dopada to što je jako tvrdoglav. I kad za nešto zapne, onda neće da popusti tako lagano. Tvrdoglava je zbog toga što ja, na primjer, nekad kad nešto ne naučim, ja neću da odem u školu, ona meni kaže da ja moram da idem u školu, pa makar dobila jedan. I to, kad ne odem na neki čas, ona jako bude ljuta. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u 3 koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Oko 12 sati već se spremam u školu. U 1 nam počinje nastava, nastava traje do 5:15. Sanja lakog koraka na vreme stiže do svojih đaka. Dobar dan, deco. Gde jedite? Sanju poznajemo od osnovne škole. Starija je od mene 2 godine. Dinamična je, komunikativna, odličan je učitelj, drug, sve naj. Ima dobrovoljaca? Ajde, Dragana, izađi. Najmana pesma. Evo najmane pesme. Manja je od zrna maka, u njoj je... Radim u područnom odeljenju u Gibarcu. Ovde je centralna škola u Šidu. 15 minuta ima do škole. Odlično, bravo, bravo, Dragana. Petica će biti. Ajde, idi se. Napišem pripremu za čas ili pripremim nešto ako je potrebno za nastavu. Šta bi trebalo napisati o svom najboljem drugu? Znači, šta je važno napisati u prvom delu sastava? Ko zna? U 17:30 sam kući. Znači, obavim još do uveče što mogu i uveče pogledamo televizor, opustimo se, odemo kod prijatelja ili nam neko dođe. Kada je zbog napornog dana boli kičma, glava, noga, sigurno rešenje predstavlja stara, dobra joga. E, onda sam pronašla mir baš u vežbanju joge. Znači, nedeljom pre, onako pre ponedeljka, kada obavim sve poslove u kući, e, onda se izdvojim, budem sama, odem u sobu. Zamislite samo astralne projekcije naše naj učiteljice.
Što se tiče vežbanja joge i Sanje, nemam ja ništa protiv. Svako ima mogućnost da bira ono što ga upražnjava. I ja volim da odem sa društvom na odbojku, volim da se družim. U početku je njima bilo čudno, čak se muž zafrkavao. Slučajno kad uđe u sobu, ja uopšte ga ne registrujem. Onda on dobacuje i pričam da kažem, izađi napolje, pusti me sat vremena. A sad, čime vide, ako ne znaju, ako se nisam javila da vežbam, oni odmah izađu napolje. Čekaj, sine, da te mama vuče jaknu. Moja obaveza je kad ustanem da prvo decu ispratim u školu. Nana! Ajde, zakasnit ćete. Moraš prvo njega na terapiju, ti u školu. Kad misliš? Ajde. Čuvaj se na cesti. Ajde, pazite kako prelazite cesti. Paži, ajde. Ćao, čao. Pošto imam dvoje školske dece, to mi je nekako ostalo u navici da ih ispratim i izljubim. Među vremenu sam pristavila kafu i spremila doručak. Goran, da li je već dole ili će sići možda posebno 50 minuta. Uglavnom, moj radni dan je počeo već otprilike oko 7:30. Kuda djevo sa talog u kafu. Uz gustu kaficu nudimo vam i kašičicu. Bavimo se uzgojom francuskog buldoga i maltezera od gljivačnice. Znači, radni dan nam traje shvatljivo, neshvatljivo 24 sata. Znači, ima problema mnogo sa uzgojom, tu su carski rezovi, čak dežurstva svaka 3 sata, 24 sata, vađenje konaca, znači, ide i veterina, ne samo uzgoj. Znači, od podajana štenaca, stavljanja na cuclu, parenja pasa, do najstarijih, gde je najlakše faktički samo jednodnevno sa hrane odrasli psi, koji su slobodni van reprodukcije. Nama je posao na prvo mesto, jer mi od te odgajivačnice živimo, ne radimo ni ja ni on nigde. Znači, koliko radimo, toliko ćemo imati. Znači, obavezni smo oboje dole da radimo. Ja ujutru kad ispratim decu, ja čistim boksove, perem boksove, hranim štence, hranim odrasle. Isto koliko on radi, toliko i ja. Neka! Kad se vratim iz odgajivačnice, onda ne znam gde ću pre. Hoću li pre ručak? Umeđu vremenu su Aleksandra ili Sao došli u školu. Drugo, pratim u školu. Kako je bila danas? Je li bolela? Nije. A? Nije. Nije bolela? A, juče mi baš nisi bio tako hrabar ko danas, a? Što se tiče njihove discipline i njihovo ponašanja, već strah imaju od Gorana. Ajde, priša tvoje mjesto, tamo sedi prema. On ne priča puno, ali jednostavno takav je stav izgradio prema njima da on, kad se pojavi to odmah, ono, tata, došao tata, ja samo očima, ili je nervozan, ili nije nervozan, ali ih ne bije. Što se tiče razlike između dece, ja sigurno ne pravim razliku. Sin je mlađi i on ima šlifa da uđe pod kožu. To soli da ne? O soli. Tako da je on tatin mezimac. Devojčica opet je drugačija, ona je tiha, mirna, povučena i hladnokrvna, i ona i ona. Ne pravim razlike između dece, ali supruga misli ipak da pravim, da više volim sina nego Ma nije moguće. Pa samo i seci to. Pusti ga, Branko, jede kako ćeš. Broće me glada ti meni zeci. Samo ti cepi. Vole bih ta žena koja dođe. Prvenstveno da malo mu glavu ohladi što se tiče pasa. Da postoje i druge stvari u životu koje mogu čoveka da ispune. Došlo je vreme da se krene. Vrlo sam uzbuđena i radoznala gde ću otići. Interesuje me da li je to selo ili grad. Jedini može problem biti neke životinjke koje su nemirne, to nije naučila. Možda neke krave ili prasići neki koji su nemirni. Tu ne znam kako će se snaći. Ali mislim kad nepoštovanje, recimo, nepoštovanje od strane muža, dece, to bi mi jako teško palo. Ili da je žena manje vredna nego muškarac, da se
da nemaju, da ne razgovaraju, nego da bude sve po muževama. To bi mi bilo strašno, ili da su deca neka razmašena. Nadam se da će mi lepo biti tamo gde budem otišla. Zavisi sad, ne bih volela da je neki zamenski muž namćar. Pa da počne da viče na mene. Ja očekujem ženu da bude komunikativna. To je osnovno nešto da doće. Za sve ostalo ću ja sa njom se naći zajednički jezik i komunicirat ćemo sigurno dobro. Ali se nadam samo da još vidimo da će to ja nekako već se snaći. Kad sam mogla Gorana da stegnem, mislim da će moći onda svako. Ako dođe žena koja ne voli pse, ja garantujem da ću jednim normalnim pristupom dokazati da zavoli pse. A ja se nadam da će se moji dobro snaći i da će se adaptirati. Oni su snalažljivi. A i toj ženi će biti lepo ovde. Žena koja bi došla u ovu kuću, pre svega kako voleo da izgleda, pa normalno negde kao Marilyn Monroe otprilike, jer otprilike tako i dajem, tako bi želeo i da dobijem. Ja bih volela da žena koja će ući u ovu kuću bude neka istetovirana, izbušena, neka metalka, za razliku od moje mame, a ne mogu da je zamislim. Ja bih volela da ona takva bude, ali kako god dođe, meni će biti drago. Ja ću pokušati da s njom uspostavim dobar kontakt. Bitno mi je samo da mi familija bude zdrava, da klinci budu dobro. Da radi puno sa mnom, onda bih voleo da sluša tatu šta tata njoj kaže, onda bih voleo da sprema kuću, da sve bude koji moje prave mame. Što se tiče Gorana, ja mislim da će se on dobro snaći. On je čovjek koji je prošao sve i svašta u životu, tako da koja god dođe, nikakav problem sa njim neće imati. Ja mislim da će moja mama se snaći jako dobro, zato što je jako komunikativna i voli da se druži, voli izlaske i mislim da će dobro proći. Nadam se da će ova druga žena kod Gorana promijeniti malo ponašanje što se tiče obaveza njegovih prema pasu. Prema psima i da mu ukaže na to da nije samo sve u poslu, da ima i još dobrih stvari i pametnih stvari koje mogu u životu da se urade. Sanja, ajde, idemo! Evo, idemo, baš ti se žuri. Izgleda tebi više nego meni. Ajde, pomagaj. Tematska ekskurzija i umjesto Sanje Sanja može da počne. Ćao. Budi dobra. I vi isto. Slušaj. Slušajte zamensku mamu. Odredište je i dalje nepoznato, dok je ispraćanje u starom dobrom maniru porodice Manojlović iz Šida. Slušaj tatu i slušaj ovu novu mamu koja će doći. Vodi računa o ponašanju, u školu isto sve da učiš. Ti isto tako, jesi čula? Budi dobra. Hopa, Đole. Ajde, budi dobra. E, a ja moram da ti dam i da striktno vodiš računa o ovim pravilima ovde. Jeste da si položio, ali dok mene nema, vodi računa o tome. Oprostite što prekidam, a gde se izdaju te dozvole? Koliko zaslužio. E, to ti je od mene, ljubavi moja. Aj. Ozdarena lica s licencom u ruci. Gorčilu neće teško pasti praznični dani koji su ispred nas. Čini mi se da će se ostvariti želja mog muža da ja stignem na selo. Vidim da je neka divljina. Sad sam sigurna garant da idem u Bačku Palanku. Jesi sigurno? Ali dobro. Tamo bar poznajem teren. Ovo je kao neka ekskurzija. Pošto sam pročitala tablu, ako opet nisam pogrešila, mislim da je to ipak Šid. Kombi sa drugim razredom je stigao. Stigla sam. Dvorac grofa Gorčila.
gde je to stigla Sanja Monro? Ne uznemiravaj. Pazi u jeda. Ovde garant ima Kerova. Ovo je šok na šok. Kao Alisa u zemlji čuda. Prvo pustinja, pa onda kuća. Alisa, Alisa, gde ti je osiguranja polisa? Jao, majko moja, te suti. Juj, koliko ih je. Koliko Kerova. U životu ovoliko Kerova nisam videla. Jao, male kuce. Koliko vas. Ej, jel možda ga nekako skloniš? Ja se jako bojim, ali stvarno sam se uplašila. Zaista šok na šok. Šta me snađe u tuđini? Da dođe malo se. O, dobrodošla, Sanja. Novi dom. Sanja, Sanja stiže u dom filmske, školske dive Sanje Monro. Ovo velika dnevna, to sam već snimila, patim za tim stvarima. Devojčica je jedno u pitanju. Tinejdžerka, vero. Ako patila fino. Ovdje ću verovatno ja da spavam. Ovo mi je ovaj ormar demode, ali... Ovdje je neka dečija soba. Đak. Eto, moću da pomognem. Još jedna lepa sobica. Znači, još jedno dete, ali... I ovo je đak. Možda da vidim koji razred. Peti razred. A da ne živi ovde možda uzgajivač pasa? Prvak rase, sivac, 2006-2005. Pa pretpostavila sam kad sam videla onolike pse. Da vidim. Ovo je dnevni boravak. Baš je lepo. Super. Ovo je devojčica. Slatka, crna kuma je željena. Sanja Monro, bez vodiča ekskurzije, obilazi znamenitosti dvorca Grofa Gorčila, čuvenog ukrotitelja divljih i domaćih životinja. Još je kupatilo najlošije od svih prostorija. Da, koliko prostorija, ko to održava. Spavaća soba. Dobro, ovde verovatno neću ja spavati. Pretpostavljam. Evo ga, pravilnik. Baš me interesuje. Hoću raniti Kerov. Evo, komoda je prelepa. Nešto slično mojoj komodi kući, baš je prelepa. Ovo mora da je za mene. Porodica Manojlović. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Ovo je vrlo interesantno nešto.
Trudimo se da svi jedemo zajedno i insistiram da to bude u trpezariji i u kućinima nije dozvoljeno da hranu raznose po kući. Pa to je kao i kod mene. Zajedno ručamo, čekamo da se Vlajko vrati s posla i oko 15 časova je ručak. Pa dobro, i kod mene je to kliziće neko vreme od 1 do 3, tako kako se kada okupimo. Gorčilova je poslednja u kući. Za sve što kupujem moram da pitam njega. Tata, hoćeš mi kupiti, a? Vlajko i ja izlazimo zajedno. Volimo da sedimo na piće, volimo mirnija mesta. Izbegavamo kafanu. Kada ima slobodno, Vlajko ide na odbojku, a ja se opuštam uz jogu ili čitanje. E, moj muž kaže da joga, teretana, fitness i to, samo besposlene žene imaju vremena za to. Jao, silazim do boksova sa psima. Sklanjam ostatke hrane od prethodne noći. Potom uzimam šmrk i perem sve boksove. Ja, samo kad bi boksovi bili bez kerova, da bi bilo to odlično. Ovako ja ne znam kako ću uvesti. Kako ću ja da prevaziđem strah? Vikendom odlazim sa decom na bazen ili jezero. Ja to sebi priuštim jednom godišnjim 10 dana mora. Kad se neka kuja šteni, ja pomažem tako što pridržavam kuju i izvlačim šten. Ja mislim da dosta pomažem Gorčilu, mada on ne misli tako. Joj, ovo sa psima je strašno. Ja to neću moći. Posvećujem se maksimalno poslu i deci. I prošle godine sam proglašena za najbolju učiteljicu. Pa ovo je fantastično. Sad znam da sigurno moja deca neće ništa da manjkaju što se tiče škole. Šta me snašla? Bolje sam ćutala kući. I šta, Sanja? Pokušat ćemo da sve ovo odradimo onako kako treba. Biće ovo super. Dobro veče. Ja sam Sanja. Ja sam Vlajko. Drago mi. I posle Sanje, Sanja. Ne možete od Sanje pobeći nikako. Ne mogu od Sanje da pobegnem nikako. Eto, pokušali ste, ali nikako. Ja sam Sanja. Željana. Imam još članova porodice, ali su trenutno odsutni. Jeste Nikola na ekskurziji. Sneža je u Čikagu. Izvolite, ovo je za vas. Hvala lepo. Što se tiče prvog utiska, mogu vam reći da sam i više nego zadovoljan. Da spada u jednu grupu onakvih, baš kako sam ja i priželjkivao, da je komunikativna, što je najbitnije. Jeste se umorili? Jo, jesam. Jeste. Put je bio put oko sveta. Da je sasvim prirodna, da nije izveštačena, da se prirodno ponaša onako kako bi trebao svako da se ponaša. Kako ću ja ovo izdržati četiri? Dobrodošla. Hvala, ja sam Sanja. Reče Sala. Sala. I ja sam Sanja. Reče Sanja. Sanja. Slatko. Ovo je za vas. Hvala lijepo. Hvala. Dopao mi se buket koji mi je zamenski muž poklonio. Divan je buket i zamenski muž onako deluje vrlo ljubazan čovek. Ja, pročitala sam pravila. Pravilnik. Pa dobro, nije ništa opasno. Jo, ništa sem pasa. Pa što, bojite se? Jako, strašno. Kad sam stigla pred samu kuću, izgledala mi je kao kućica iz bajke. Međutim, na samoj kapi su bili nacrtani psi. Ja sam pretpostavila da unutra ima pas. Mislila sam možda ne jedan, njih više, ali kad sam ušla u dvorište i kad sam videla prvo boksove sa psima i to sa puno pasa, učinilo mi se kao da sam ušla u kave s lavovima. Strašno, šokirana sam bila. Prvo uplašila sam se jako, došlo mi da se vratim kući, strašno mi je bilo. E vidi njih to slepi.
Koliko imate godina? Ja imam 11. Ja 8. 8. Koji ono razred? Treći. Treći! A znaš koji sam ja? Drugi. Mislim, imam drugi razred, ja sam učiteljica, znaš. Pa eto, sad dok sam s tobom tu... Učiteljica? Jeste, ako ti nešto ne bude bilo jasno, tu sam da ti pomogne na važi. Ja ću na mesto mame da ti pomogne fino. Sviđa mi se što su deca mlađa. Naša deca su sva velika i više onako žive neki svoj život. Znači, komuniciraju s nama, ali već to polako liči na možda formiranje nekih svojih života, odlazak od nas. A ova su deca male i verovatno mi je majka još uvek jako potrebna. Pa ja ću se potruditi da im pomognem koliko god bude mogla. Sviđa mi se to što je Sanja učiteljica. To mi je na prvom mestu. Jer moja deca neće sigurno sad izgubiti period učenja dok sam ja ovde. Vlajko, onako na prvi pogled, mislim da je šaljivdžija i da voli da se šali i to mi je bitno. Prvi njegov onako pristup je skroz okej. Zamak fortuna u Sivcu, sreća kako za koga. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste se naspavali? Jesam. Može kafa? Pa ja kafu ne pijem, ja bih rađe čaj. Važi. Ja idem da obiđem kuce pa se posle vidim. Važi. Te si veke. Uz jutarnju kafu i čaj sa Sanjom sam osetio da ima strah i dalje od pasa. Pokušavao sam na par načina da je ubedim, da je oslobodim koliko toliko. Pa bit će malo frke, ali ne možeš da se bojiš. Znači, opušteno orijenta ili psi osjećaju znači, strah kod čoveka, znači slobodno se opusti. Znači, da bi mogla uopšte da počne sa domaćim zadatkom koji da je postavim. Jedino me teši što oni su u boksovima, jel da? Da, ima jedna puštena baka. E da, umio sam sina, ona me je sinoć uplašila. Čak sam mislila da neko prase divlje. Da, toliko sam se izgubila. I kad uđeš dole kod nje, pomaziš i ne, ona dođe, ona baš želi da je pomaziš. Znači, valda ću uspjeti, vidit ću. No, uspjet ćeš. Bez problema, samo strah da ne prisustuje nešto drugo, nije problem. Ja se trudim, baš se onako borim sama sa sobom, ali meni je strašno samo kad ih pogledam, mislim, ružni su mi. Idemo sad do kuhinje. Evo, slobodno, slobodno ti pomazi, slobodno. Kroz žicu, slobodno. Evo, slobodno, neće. Ajde, probaj. I ništa, sišli smo dole. Objasnio mi šta treba da dam. Otišli smo u šupu da uzmemo neke nogice. Pre toga smo obišli sve pse. Ja sam mislila da sam malo onako razbila strah. Da tu pomazi, ja slobodno. A jel mogu nekako, gde da je pomazi? Pa ovako kako ja držam, hajde. Slobodno, ja ne znam. Ona hoće da se javiš, ti si novi član domaćinstva. Da. Eto vidiš, slobodno. Maj, joj vidi, ovi mali, ovi ko bebiće. Ajde, a znaš kako skaču, ko da će... Slobodno, slobodno, slobodno. Vi kako dišu. Slobodno. Mali jedni, ko prasići ste. Ne volim baš da me ližete, ali je dobro. Ima ovdje još jednu leju. Evo i ovdje ima. Uđi slobodno. Udahni duboko i hrabro zaroni. Ajde. Sanja, žurim, ja ću još da pokažem za sprema je hranja i moram Savu da odim na terapiju. A ti ćeš da nastaviš da ih ta hraniš. Ovdje smo ušli u šupu, tamo su bile te nogice i onako jako je smrdelo i neki kučići su bili mali. Ali aj dobro, to sam preživjela. Ima gočilo neke rukavice. Ma kakve rukavice bre, pa to je sve prirodno bre. Meso, hrana. Juuu... Daj mi onaj nož onda što imaš, samo da izbušim ovo malo kecu. A šta je to, nogice ove kokošije, jel? Nož valo imam. Evo... Ona ću te... Na sad ću... Jel oni jako skaču kad im se bati? Ma nema problema. Ču mi to malo da izbušim. E, sad je trebalo da ih nahranim, da svakom dam. Po psu idu 4 nogice.
I tu sam uspela nekako da savladam strah, mada me strah kad oni počnu da laju. Dok onako ćute, okej, ali kad počnu da skaču na onu, na one kaveze, onda me bude strašno. Evo mali Beli. A nemoj baš tako skakati. Kućo, evo ovde. Ček. Samo malo. Op! Jedan, dva, tri, četiri. Evo, tri, četiri. Jedan, dva. I tu sam napravila grešku. Jedan pas koji se nalazi u kavezu, a mora da se prođe kroz još jedan kavez. Njega nisam nahranila, nego sam prvo nahranila one koji su bili u kavezu ispred njega. I prečka! Jo, pa ne. Ne, ne mogu ja. Onaj jedan će ostati gladan, nema šanse da ja ne. Tačno, ne mogu. Nema šanse. Ovo je kao ekskurzija na Havajima. Evo, sad ja ustani štenci. Baš je hladno. Boga mi će lajko da loži danas, pa makar mi se i naložilo. Jutro sam ustala. Osjećaj je bio fantastičan, jer nisam morala da žurim u odgajivačnicu. Kafica. Slušam Gorana, jao, štenci, nisu dobro, treba ovo, treba ono. Opušteno sam popila kafu. Priručnik za učitelja. Kuća je prelepa. Vlajko i Željena su me fantastično primili, što mi je veoma bitno. Jao, ja Željena treba da probudim. Bingo! Da, to je luster. Ovo je strašno. Ja ne znam kako ovi ljudi uopšte mogu da funkcionišu ovde. Željena, ajde spavalice, ustaj, zakasnićeš, ajde. Šta je? Nije mama, jeli? Zovim isto kao i s vama. Ajmo, Mica, moraš brzo da ne zakasniš. Meni je jutros bilo čudno kada me je Sanja probudila, pošto me uglavnom budi moja mama, ali onda smo kasnije lepo sele, pričale, pitala me o mom stilu oblačenja, o koju školu idem, koju muziku slušam. Ti slušaš rock? A ja narodnjak. Šta će da prevagne? Šta ti misliš? Ostavila na mene utisak njeno oblačenje, što mi se jako sviđa, znači ona je svoj stil izgradila. E, a reci mi, pošto ja imam drugačiju vrstu garderobe, kako ću se uklopiti s vama? Ja ću vam pozdraviti i našminkaću vas onako. Kako se ti šminkaš? Ovako. Crno? Ja, to bi stvarno bio fazon, ova mama poludela totalno. Drago mi je što je mlada i što mogu s njom da pričam, baš kao da smo vršnjakinje. Danas kada sam se vratio sa terapije, produžio sam pravo u odgajivačnicu gde sam mnogo zatekao, da ne kažem, greške što je Sanja trebala da uradi. Svi mnogi nisu pojeli hranu. Jebem ti sunce, vidi kao stiš da nahrani pse, ništa bre nisu pojeli. Evo jedna boks. Šta je ova danas radila? Ovo je stvarno. E, pitanje koje vekovima muči uzgajivače pasa. Zašto psi nisu jeli? Sanja! Molim! Da li ste obišla kerove posle obroka? Eno, pola ih tamo nisu pojeli obrok. Pa nisam znala da treba. Pa trebala si bar jedno da obiđeš. Ajde, molim te, siđi dole da vidiš... Sačekaj da ogulim krompir. Ma ostavlja bre krompir, ovo ćemo završiti pa ćemo posle nastavljati ručak, pre čoveče. Evo idem! Odgovor ćemo potražiti od veterinara nutricioniste. Znači, naredio sam je da siđe u divačnicu, da pogleda šta nije dobro uradila. Sanja, pogledaj ovo. Šta? Pa viš da nisu pojeli obroke. Pa, ne znam šta. Pa
možda ja nisam ni uspio da ti kažem, ali trebala si mi prijaviti već kad sam došao, znači da se obišla, da si vidjela bi, znači zbog čega nisu jeli, šta da mi pitaš. Pošto nisi toliko ni stručna, ali trebala si pa da mi skreneš pažnju. Nisam znala, ja sam mislila da će oni to pojesti. Ajde idemo da vidimo ostalo šta se dešava. Pilići nisu prali noge, eto to je! Sanja preuzima ulogu Sanje Monroe. Želja iz detinjstva joj se ispunila, bit će učiteljica. A to je moguće samo u emisiji Menjam ženu. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Sanja. Dragan. Zamenjivat ću vašu koleginicu. Evo, ovo su Sanjine knjige, dnevnik. Sad ćemo da se upoznamo sa decom. Imaju dva časa likovnog. Bravo, deco. Dobar dan. Evo, primila nova učiteljica. Sed. Ona će vam reći kako se zove. E ovako, deco, ja sam Sanja Barac. Dolazim iz Sivca. Ja ću ovih par dana pokušati da zamenim vašu učiteljicu, ali ja znam da vi nju najviše volite. Sanja se lepo snašla, uklopila se, vidim, sa decom, postavila kontakt. Fin, baš onako, lepo ste deca prihvatila i mislim da će to da funkcioniš. Vi ćete sami da odlučite kako ćete crtati. Znači, nešto što se u vašoj glavi, jeli, dešava, kako vi to vidite jesen? Posle napornog časa likovnog, sledi čas vaspitanja fizičkog. Polako! Ide i učiteljica na tobog. Mislim da Sanji neće predstavljati problem to što sam se ja spustila iz toboga. Jedino će biti problem ako deca budu tražila da vide reprizu. Ali mislim da će i ona to čisto njihovu želju da ispuni, da ne bude sad. Ona učiteljica je bila bolja što je bila. Bravo! Super. Deco! Ajmo svi dvoje po dvoje. Jovana! Ceo svoj život sam vapila za tim da budem učiteljica i kao dete, ali drugo je nešto želeti, a drugo je stvarno raditi sa decom, mada je bilo fantastično. Deca su me prihvatile, jako su mi draga. Evo ti olovka i penkala. Idemo dalje. Da ću ti pokažem. Umesto jutarnje gimnastike ili joge, Sanju Monroe očekuju nevolje mnoge. Za početak će skupiti minuli rad svakog psa ponaosob. Trljam, sve se puši, oko mene sve me guši. Svaka njoj časti, kuća i deca i muž se odala. Hula, smrdi! Tako mali, pa smrde ko veliki. Ovdje je izlaz, idemo u baštu i vas. To bi vam bilo... To je čišćenje, jo? Bravo. Broj, dođe, Đeri ide. Moramo malo mađarski, ovo je mađar. Vidi ga, vidi šta radi. Pa pogledajte ga, pa to će biti prava stvar ako se napari. Ne, ozbiljno. Broj, ne, sad čekajte malo. Sad čekajte malo, ovo ćemo kliciti u kreskaniju. Traži od mene da mu pomognem da ih spoji. Mislim, odvratan posao, grosan. Ali sreća, sami su se spojili. Sanja, evo ga. Bravo, vi ste, znači,
uspešnija od moje supruge, bez obzira što mi niste pomogli, psi su se prirodno učvorili i naparili. Evo, pogledajte. Znači, oni će ovako da stoji jedno 15 minuta. Mir, mala. E, znači, ovo se retko dešava uzgoju francuskih buldoga. Znači, od 100 paranja, jedan se desi prirodni put. Znači, imali ste sreće. Baš divno. Sreća moja. Sreća vaša što je došla. Bravo! Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Jasno je da se Sanja osjeća kao da je u filmu. Ovde je sve lepo kao u Hollywoodu. Gde si me to doveo? Navodim te u galeriju poznatog Save Šumanovića. Jesi bila možda slučajno? Nisi, pa pretpostavio sam da nisi, zato te i vodim da posetimo galeriju Save Šumanovića, našeg najvećeg slikara. To je ponos našeg grada. Hajde da vidim. Gde je ovde? Izvolite. Obilazak bokseva. Sanja zamenila je obilaskom galerije slika. Sačuno Save Šumanović, inače on rođen, a nije rođen u Šidu. Rođen je u Vinkovcima. Ali je radio u Šidu i po tim slikama koje su ostale ovde, on je i udario pečat tom vremenu. Stvarno su fantastični rade. On mi je jako lepo. To su motivi Šida Lipovača. Ja inače volim, ja obožavam u prirodu koju je on slikao. To je sve ovde iz sa terena. Ja ovo isto jako. Ima i proleće, i leto, i zima, i naša rečica Šidina. Ovdje dole gde smo malo pre prelazili. Šta si ti očekivala? Ko je bio Sava Šumanović? Ne vidiš ti. Ovdje su aktovi. Ovo je vrhunac. Bez komentara. Beračice. Beračice, jeste. Prelepo. Inače, ova kuća je porodična kuća Šumanovića, a majka njegova je ovo donirala i poklonila gradu sa svim slikama. Tako da je to, ja mislim, jedno od najvećih bogatstava koje Šid trenutno ima ovdje. Da. Evo, što ti je taj deo što rekao da je sliku koju on posmatrao kroz prozor, deo Šida, to je crkva koja se ovdje nalazi u dvorištu. Tačno taj pogled koji je on snimio, to je preslika ovdje, tačno u svaki detalj. Najzad trenutak da se zasedne i obeduje. No, nije svima do hrane, niti je radnom danu kraj. Joj, deca, ne mogu da jede. Muka mi je. Prijatno. Hvala, izvoli. Ajde, večer. Sanja, bre, ja bi ti trebala prvo da naradimo pse. Oni su već gladni, od djeca nekad ostanu da jedu, pa ćemo mi posle se vratiti. E, samo što sam seo. Znaš, kad nisam, ni trenutka. Pa verujem ti, brate, ali psi su gladni, od toga živimo, brate. Dobro, ajde, idemo, ajde. Kad je sela za sto, tata je odmah zvao da ide dole kod kućića da hrani. Ona tamo seli i onda ceo dan je bila na nogama. E, to je ovako. Aha. Sipaš sima. Dobro. Tepsi je. Da. Ja mislim da će se snaći. Pa ja mislim da se Sanja baš danas umorila i malo je tata tu preterao. Morala je da ide dole da hrani, da čisti boksove. Ipak im tata treba malo to da smanji. Vas dve niste ni pojeli. Radnom danu još nije kraj. Večeru sama psu daj. Uđi u slobodno, neka ne izlazi. Dobro. Četak, ovako, jedno i na jednu stranu. Ja mislim da je dosta dobro uradila, sa mnogo napora i mnogo teškoća.
Sanja! Molim! Ajde dođi da nam pokažeš. Dobro, evo idem. Kada je mama Sanja nahranila uveče pse, onda sam je ja zvala da me presluša, pošto takođe i moja mama mene presluša kad naučim. Koja proučava živi svet, izgled organizma, unutrašnju građu. Deca su jako lepo vaspitana i slobodni su, komunikativni. Vidi se da majka o njima vodi računa, pa i otac je okoliko stigne. Bare! Bare, a Rike? Ne. Ani se super dopada. Sanja je ekstra žena i dopada mi se. Vaš. Ajmo, kako delimo vodu? Tekuće stajaće. Dobro, koje su tekuće? Tekuće bara. Tekuće. To je stajaće. Da. Tekuće mora. Ne, Miko.